moguće su restrikcije, naravno. To je najlakše uraditi. Da li štedite struju? Pomalo. Ne skroz, ali ima. Ne palim sad sva svetla u kući odjednom, nego ono što je neophodno. Pa slučajno nisam iz ove priče, ne štedim struju, imam dovoljno za struju. Kako će biti, to ćemo tek da vidimo. Pa ja živim u selu, ne živim ovde. Koliko se može, štedi se.